Obavili ste svoju građansku dužnost i ostvarili svoje pravo. Šta očekujete od ovih izbora i koju poruku šaljete nakon glasanja? Pa, po onome što ovog trenutka je očigledno, jeste da je ogromna izlaznost. Negde oko 34% je na ovom biračkom mestu i na mnogim drugim biračkim mestima je velika izlaznost. Velika izlaznost znači će u svakom slučaju autentičnost i znači će pečat u izbornom procesu koji će dati legitimitet onome koji bude pobedio na izbornom danu.